Svi parovi koji čekaju naslednika strahuju da im bedba ne bude zamenjena u porodilištu. Koliko je ta briga zapravo opravdana? Najbolje govori i podatak da se čak i u Americi od 4 miliona novorođenčadi zameni 28 hiljada. Ginekološko-akušerska klinika Narodni front najveće je porodilište u Srbiji. U toj bolnici se u proseku dnevno rodi 30 beba. E, prošlog petka pedijatrijska sestra je napravila propust, porodilji je na podoj donela dete sa brojem preko povoja koji se nije baš podudarao sa majčinim i onda je alarm upalio suprug koji je slučaj prijavio policiji, ali je uprava klinike pozvala zdravstvenu inspekciju. Šta se desilo? Dakle, novine pišu već dva dana da imamo zamenjene bebe u porodilištu. Svako ko ima dete se potpuno naježio. Pitamo se da li može da se takvi incidenti spreče. Kojih razmera je uopšte ovaj incident? Kako se u našim porodilištima radi identifikacija beba i porodilja? I o tome ćemo svemu pričati sa doktorom Radomirom Markovićem. On je pomoćnik direktora ginekološko-akušerske klinike Narodni front. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste pristali da dođete. Mislim da je veoma važna ova tema, s obzirom da je uzbuna već dva dana u novinama, na naslovnim stranama je ova tema. I sa nama je doktorant Komnen Lalović, vlasnik patenta uređaja za biometrijsku identifikaciju roditeljstva. Dobro jutro i dobrodošli. Šta se desilo? Evo, imamo danas, juče smo imali Blic, danas imamo Informer. Greškom babica zamenila dete, majka novorođenčeta primetila je da broj koji se nalazi na tračici preko bebinog grudnog koša nadgovara broju na tračici oko njene ruke i sad imamo ovde i neke crne statistike. Dakle, svi smo se prestravili. Šta je istina? Ovako, proces identifikacije bebe po porođaju protiče tako što nakon samog porođaja dete dobije broj. Taj broj koji mi vodimo od početka godine je evidencioni ili kontrolni broj za to dete i taj broj se stavlja na neka tri mesta. Jedno mesto je ruka majke, jedno mesto je ruka deteta i treće mesto jeste broj koji se stavlja oko povoja deteta, znači kada se dete obuče, tada se opet stavi taj kontrolni broj kao pločica ili kao tračica, znači oko tog broja. Samo mi objasnite trenutak, dakle, žena se porodi, daju joj dete da, ili ne daju, nije bitno uopšte kako ko radi, dakle, koji je moment kada se ta tračica stavlja? Dakle, da li onda kada je već beba izašla iz prostorije gde je zajedno sa majkom ili se na licu mesta to radi? Kada se žena porodi, ukoliko se radi o vaginalnom porođaju gde je žena svesna događaja, nakon što babica prihvati bebu, ona obradi bebu. Znači, prvo je medicinski zbrine ono što je neophodno da uradi. Dakle, iznese je iz te sobe. Iznese iz te sobe u sobu preko puta gde postoji prostorija za obradu beba, takozvani dečji ili pedijatrijski boks. Je li to prostorija gde se primi samo jedna beba ili tu može da bude i više beba? To je prostorija gde može da bude više beba, ali je pravilo da uvek samo jedna babica radi s jednim detetom. Tako da u toj prostoriji ne mogu da se dese takve stvari, jer jedna babica brine o jednom detetu dok ne završi brigu o tom detetu. Dobro, ali ako kaže, ajde, samo mi pridrži ovo, da uzmem ovo, i dakle, uvek postoje može da se desi problem. Postoje medicinski standardi koji isključuju te procedure na takvom mestu. Dovoljan je broj izvršilaca u porodilištu, da to ne bi došlo, znači, u zabunu, ali nema tolikog opterećenja porodilišta da bismo mi prepustili to da radi jedna babica sa dve porodilje. Znači, uvek radi jedna s jednim detetom, dok to dete, nakon tog obeležavanja... Znači, tu u toj prostoriji se stavlja detetu narukvica. Narukvica. Ista narukvica se stavlja i majci i dete se unosi u porođajni boks gde se majka još dalje zbrinjava, jer teku i druga porođajna doba. I tokom tog zbrinjavanja od nje se traži da potvrdi pol deteta, da je dete živo, znači stavi joj se dete u vidokrug i da li se poklapaju brojevi na ruci deteta i broj koji je njoj stavljen na toj ruci. Nakon toga, pošto je dete bilo golo, da bi majka identifikovala pol i da bi identifikovala život kod tog bića, dete se vraća opet u porođajni boks, uvije se u pelene, uvije se u taj povoj i nakon toga se oko povoja stavi spoljašnji kontrolni broj. Taj spoljašnji kontrolni broj ima svrhu
prilikom identifikacije deteta za potrebe kada ono ne mora da bude skinuto, znači podoj i drugo, da ne bi odvijali, znači i gledali broj koji se nalazi na ruci ispod povoja, mi pogledamo kontrolni broj. Dobro. Događaj koji je bio u petak je usledio nakon jedne terapije koju zovemo fototerapija i koristi se kod beba koji imaju povećane vrednosti u krvi bilirubina. Dve bebe muškog pola su bile na fototerapiji. Po završenoj fototerapiji napravljen je propust da su obe bebe u isto vreme bile prepovijane. Znači, ponovo vraćane u povoj. Što se inače dešava ili se ne dešava? Pa ja ne radim taj posao, tako da vam ne mogu reći da li se dešava ili se ne dešava. Medicinski standard to isključuje. Pa znači, zato sam vas pitala i za ono malo pre, kad ste mi rekli da kad se dete rodi, dve žene, dve babice mogu s dvoje dece da uđu u prostoriju. Ja vas pitam šta ako se desi da se pa izuzeci izmešaju. Potvrđuju pravilo. A zato sam vas to da i pitala. Ovde je izuzetak potvrdio... Da, to je izuzetak, znači koji je potvrdio pravilo da se to ne dešava. Dobro. U tom momentu kada je stavljala kontrolni broj, zamenila je kontrolni broj na ta dva novorođenčeta. Kako zamenila? Zamenila je tako što je imala pored sebe dve bebe koje je prepovijala i dva kontrolna broja. Znači, jednoj bebi je stavila broj koji ne odgovara kontrolnom broju na njenoj, na narukvici deteta, a drugom detetu istu situaciju ponovila. Majci je odnela na podoj dete koje je njeno sa pogrešnim spoljašnjim kontrolnim brojem. I isto je radili sa drugom majkom. Jedna od majki je primetila da dete nema isti kontrolni broj kao i ona na ruci, i to je prijavila sestri, ali tek po završenom podoju. Sestra je napravila propust u radu na tri nivoa. Prvi je... Kako je sad? Znate šta mi je tu sad nelogično? Evo, sad ćemo pričati o propustima, ali mi je nelogično da je žena, dakle, bebe razlikovati, pogotovo taj broj beba, pogotovo sestre koje imaju, što kaže, svakog dana se promeni 30 novih beba dođe u porodilište. Dakle, ona je pogodila koje majci će da da koju bebu, a da nije gledala u broj. Tako je, zato što je bebu, pretpostavljam, znači to bi trebalo pitati samu sestru kako je identifikovala, znači tu bebu prepoznala po nekim ličnim karakteristikama. Stvar. Znači da broj ništa ne znači ovo. Ne, pa čekajte, ali mislim, kako da vam kažem, ta sestra onda fantastično radi svoj posao. Mislim, nije onda ni za kakvu... Ako zna o 30 beba koje majici pripada, to... Ja vam govorim o događaju koji se desio, znači, i retrospektivu svega toga, znači, koju smo mi utvrdili na osnovu izjava očevidaca i učesnika u događaju. Dobro, i znači, onda... Znači, da li ona tako subjektivno je doživjela to, to je pitanje za nju samu. Verujem, da, ali je potpuno nevjerojatno. I šta su tri propusta koje su napravljene? Prvi propust je taj gde je u isto vreme radila sa dve bebe. Drugi propust je kada je donela majici bebu na podoj, nije se uverila da li broj na spoljašnji kontrolni na bebi odgovara kontrolnom broju na ruci majke. I treći propust je kada je majka nju posle podoja pozvala i upozorila na to, trebala je tog momenta da raspovije bebu i da vidi unutrašnji kontrolni broj koji se ne skida. Jer nemamo potrebe da ga skidamo dok je beba u porodilištu. Znači, to je broj koji se stavi na rođenju i ne skida se čak ni na otpustu. Znači, beba ide s tim brojem jer mi taj broj ne zadržavamo, ne treba nam. Tako da... Tako je, to svi nose kući. Da, to svi nose kući. Tako da su to ta tri propusta. Šta kaže sestra? Pretpostavljam da ste razgovarali sa njom. Dakle, tu niko ništa nije uradio namerno, niti je bilo kome namera tu da pravi zbrku namerno. Dakle, šta kaže, kako je moguće da je došlo do takve greške? Sestra priznaje propust u radu i opisuje samo činjenici iz tog propusta. A šta je uticalo na to da ona te propuste napravi i da li je te propuste ranije pravila, klinika o tom evidenciju nema, obzirom da nije bilo nikakvih prijava u tom smislu. To je ozbiljna sestra koja radi 30 godina i u personalnom dosijeju nema nikakvih primedbi, znači, na njen rad. Kakav je nalaz policije i inspektora Ministarstva zdravlja?
Što se tiče same policije, u to klinika nema uvid. Policija je došla po prijavi... Dakle, je otac pozvao policiju? Ni to ja ne znam. Ja samo mogu indirektno da vam kažem šta je meni saopšteno, da su oni došli na lice mesta da spreče delo koje u pokušaju. A to misleći, je zamena krađa beba. Misleći da se o tome radi. Znači, oni su izašli na teren da spreče delo koje se dešava. Znači, nakon toga što... Kad su izašli na terenu? Oko 10 sati su bili kod mene u kancelariji. Znači, pre toga su oni bili na klinici. A vi do tada obavis... niste znali da se nešto dešava? Ne, to je prvi događaj, da. Da, prvi i dolazi vam kada policija. Saznam. Prvo me obaveštava glavna sestra klinike. Da, i šta vi radite u tom trenutku? A šta drugo da radi? Primam policiju, pozivam očevice, utvrđujemo da se ne dešava delo za koje su pozvani da rade. Oni u sklopu svoje... Je tu otac ove bebe? Da, oca sam upoznao odmah kada sam upoznao i policijsku patrolu. On je bio sa njima. Sa njima? Da, bio je otac bebe. Obavljen je razgovor sa očevicima i sa učesnicima događaja, znači sestrom, ordinirajućim lekarom, i tu smo doneli neke preliminarne zaključke. Policija od tada pa nadalje, obzirom da je prijava došla od supruga ili pacijentkinje, je obavila s njima razgovor i to su dali u njihovu redovnu proceduru i obradu. Da li su dužni nas da obaveštuju o tome, ne znam. Ako bude bilo obaveštenja, pa sigurno će vas obavestiti, naravno, da. Ali kakva je procedura? Dakle, vi formirate, kada se desi neka situacija, vi formirate svoju neku komisiju, ajde tako da je nazovemo. Ministarstvo zdravlja se uključuje i po prijavi se uključuje i policija, je li tako? Po prijavi se uključuje policija ako ima ingerencije. Što se tiče stručnih propusta u radu, znači tu se ide na dve vrste nadzora. Jedan je unutrašnji, koje formira uprava klinike, i taj unutrašnji nadzor je dužan da identifikuje propust u unutrašnjem radu. To je ovo što ste vi već uradili. To smo mi uradili, znači da se izjasni o povredi radne obaveze i eventualno da predloži sankcije i mere da se ti propusti ne bi dešavali. U ovom slučaju mi imamo medicinske standarde koje nisu poštovani. Znači, radilo se i nije se poštovao princip kako bi to trebalo da se radi, zbog čega je propust i nastao. Komisija je radila juče, nije imala dovoljno elemenata da donese potpune zaključke, ali neke jeste. Znači, identifikovala je, mogu, pošto su uopšteni i u meri u kojoj mogu, to ću i izneti. Znači, identifikovala je ove propuste koje su se desili. Pod broj 2 donela je odluku da bez obzira na to što je identifikovana beba koja pripada pacijentkinji, da budemo potpuno sigurni, klinika će omogućiti da se uradi DNK analiza, znači da dete zaista pripada majici. Ipak. Ipak. Znači, ipak, da ne bi i bilo ikakve špekulacije da li je bilo ili nije. I treća varijanta, učesnici koji su doveli do propusta u radu trpeće sankcije, adekvatne propusta u radu. Da. Ta žena je tog dana izašla iz bolnice i morate da razumete zašto je ova tema ovoliko važna. Svaka žena koja je trudna razmišlja, sad ću da odam u bolnicu, tamo će da bude 50, 70, 10 beba, 2 bebe, nije uopšte važno, da li će mi zameniti dete, ko će znati šta je s mojim detetom od momenta kad se ja porodim do momenta kad mi ga prvi put donesu. Očevi tumaraju po onim zgradama, trče za bebama, gledaju gde su babice, gde je njihovo dete, da se ne desi da slučajno se dete zameni. Dakle, to je jedno opšte nepoverenje koje vlada, i to ne kod nas, nego u celom svetu. To je, evo, imali smo podatak na početku, dakle, da su u Americi zameni 28.000 novorođenčadi. Mi smo čak tu statistički i dobri. Ili nam nije statistika dobra. Ili ne znamo. Pa to ne znamo. Dobro, da. Ali šta uraditi da se nekako žene koje se nalaze u vrlo specifičnom stanju, dakle, dobijate bebu, najsrećniji ste na svetu, šta uraditi i kako promeniti, i da li imate neku ideju kako da se promeni taj ceo sistem, a da se ne okrivljuju? Sada će neka žena ili biti kažnjena, ili će izgubiti posao čak, a ima iza sebe 30 godina dugu karijeru, neće moći nigde da se zaposli zato što je napravila propust, koji jeste ogroman propust, uopšte to niko
niko ne spori, ali šta uraditi da se prosto ljudima ne dopušta taj faktor greške kada je reč o životima naše dece? Pa veoma je široko pitanje. Znači, od prostorne organizacije do donošenja novih protokola, do usvajanja novih tehnologija i ako biste samo na tome zadržali, a ne pogledali financijski aspekt koji bi trebao to da isprati, onda bi to bilo mrtvo slovo na papiru. Znači, mogućnost koja je pak šta više ovde na nivou apartmana skoro i otklonjena, znači to je apartmansko odeljenje gde se i pacijentkinja nalazila, to jest da ima mogućnost i posete koje su inače zabranjene na kućarskim odeljenjima, da ima mogućnost da i beba bude pored nje, znači zbog toga što je bolnica uključena u program Baby Friendly, da na taj način time približimo taj neki komfor koji bi ona možda i želela i da se baš na tom odeljenju to desi, onda možemo gledati kakva je to priča u drugim situacijama. Svakako da bi na neki način i drugačijom i prostornom organizacijom i nedvosmisleno fizičkom blizinom majke i deteta se sve ovo smanjilo na neki prihvatljiviji nivo ili uopšte otklonila mogućnost da tako nešto desi. Ali mislim da to nije pitanje ni samo za kliniku, niti samo za mene, već je generalno za društvo i da treba o tome da se stvori jedan širi konsenzus. Tako, ali vas pitam zato što ste vi prosto čovek koji se nalazi na mestu pomoćnika direktora GAK-a i verujem da vaše iskustvo bi itekako pomoglo u otklanjanju nekih nelogičnosti, nekih nepravilnosti. Potpuno se slažem, ali samo kao deo neke ekipe koji bi obuhvatio, jer ipak imamo specifičnosti, ako gledamo od 369 zdravstvenih ustanova koje imamo u Srbiji, preko 50 mesta na kojima se dešava porođaj. Znači, mnoge zgrade su tipske, a mnogi i nisu. Dobro, znam, ali verujem da ni vi niste baš najsrećniji nekad sa onim s čime raspolažete. Sad, kad kažemo uređaj za biometrijsko, zašto smo vas u stvari zvali? Uređaj za biometrijsku identifikaciju roditeljstva koji ste vi patentirali ima dva praktično polja za skeniranje. Otiska prsta majke i otisak prsta bebi. Nama se to učinilo kao neko dobro rešenje i onda smo vas pozvali da nam vi sve to objasnite šta u stvari, kako to funkcioniše. Na porođaju uređaj skenira otiske, šifruje te podatke, smešta u memoriji, majci se daje PIN kod i onda pri izlasku iz porodilišta radi se verifikacija otiska. Dakle, na koliko ste vi uzoraka isprobali ovaj vaš patent? Tako je. Evo samo da napravim kratak uvod. Dakle, kompletna sigurnost sistema ne treba uopšte da se bazira na ljudskom faktoru. Znači, rešenje ovog problema je upravo da sistem brine o bezbednosti i da se napravi takav. Znači, IT security rešava ovaj problem u potpunosti. Ovde je glavni problem jer se desila ljudska greška. Ovo će i nastaviti da se dešava. Ovo se dešava svuda u svetu, ovo što ste rekli, 4 miliona novorođenih beba u celom svetu, a studija američka. To je studija Brendona Gajla. Rekli ste i za strahove koji postoje. Svaka trudnica ima 144 straha na porođaju. To je po istraživačkim radovima iz Australije. Od toga 43 straha su vezane upravo za zamenu ili krađu bebe. Znači, ovo je globalni problem. Ovo nije samo problem u Srbiji. Međutim, ja sam ponudio neko rešenje, pošto sam završio doktorske studije u oblasti biometrije i upravo na minucijama otiska prsta završio jedno kvalitativno istraživanje. Svi su bežali od toga zato što niko nije radio sa otiscima prsta tek rođene bebe. Zašto? Pošto je prst mali, beba je prelivena raznim tečnostima, nezgodan je pristup, beba ima slab taktilni otisak kao mi odrasli, međutim ona ima svoj jedinstven otisak prsta. I to je ono što sam ja tokom istraživanja... Koji može, dakle, da se ocrta. To je ono kada, recimo, dižemo ličnu kartu. Jel, takav neki aparat bi bilo potrebno? Upravo to je skeniranje. Ali čekajte, to nije ništa skupo što ste vi predložili. Pa, ako pričate samo o skeneru, ovo nije samo skener. Znači, ovo je kompletan uređaj gde ima softver, gde ima algoritme, gde ima šifarski sistem. To je nešto što je skupo, gde ima licence. I to je ono za što nama trebaju ta sredstva. Ja sam do nekog momenta razvio to sam, dalje ne mogu sam, jer su potrebna veća sredstva. Potrebno je da se taj aparat implementira u jedinstveni informacijni sistem na nivou celog porodilišta i da se koristi... Svi to nekom predložili?
Ako mogu samo da završim, pa ću doći do toga. Pa dobro, evo, samo mi recite, ali jeste. Da, predložio sam i gospodin Marković zna za to i postoji par porodilišta kojima sam ja to prezentovao, oni su to prihvatili i uputili molbe za implementaciju toga kako bi unapredili upravo ovu bezbednost. Problem je što je za ceo taj projekat potrebno 45.000 evra da se sve to završi. Ja taj novac nemam, niti ja mogu nešto tu da... Ja sam do neke mere dao svoj novac, više stvarno ne mogu. A nema ni klinika. Tako je, nema verovatno ni klinika, ali ja verujem da Ministarstvo zdravlja za ovako nešto treba izdvojiti sredstva. Jeste li se obratili Ministarstvu zdravlja? Jesam, ja sam bio čak i na razgovorima u Ministarstvu zdravlja i oni su zainteresovani, podržavaju projekat, međutim oni nemaju novca takođe. Taj odgovor sam dobio. Ma znate šta će se vama desiti? Dakle, da, nama će se na kraju desiti da ćete vi dati ovo nekom u inostranstvu i onda ćemo mi da otkupimo od nekog iz inostranstva. Znate kako, ja ne želim da verujem u to, mada slušam od mnogo sagovornika da je to put. Ja ne želim da verujem da je to put, jer sam ja upravo se za Srbiju odrekao svih prava intelektualne svojine za primjenu ovog patenta. Ono što je bitno, da ovaj problem može rešiti u potpunosti identifikaciju novorođenih beba. Ali kako, dakle, beba, može? Ajde sad mi objasnite, dakle, koliko beba, sam ja razumela, majka se porodi, rodi se beba, u tom momentu beba ima na sebi upravo te tečnosti i to što ste pričali. Dakle, ok, očisti se detetu prst. Tu na licu mesta, znači ne ide se u druge prostorije. Dobro. Gospodin Marković je upravo rekao da ide u drugu prostoriju, znači tu sa stanovišta sigurnosti prestaje sigurnost. Dakle, na licu mesta dajete otisak i onda neka vode bebu u drugu prostoriju. Na licu mesta daje se otisak majke i bebe, ti podaci se šifruju i smeštaju na memoriju uređaja. Majka dobija PIN kod koji će biti kasnije potreban pri izlasku. Beba može da kruži svuda po porodilištu jer se identifikacija zasniva upravo na otisku. To je najviši nivo sigurnosti u biometriji jer je to nešto što vi posjedujete, nosite sa sobom. Što to niko, to uradio neko u svetu? Pa, to nije sad pitanje za mene. Ne postoji u ovakvoj izvedbi nigde u svetu. Postoji samo u SAD-u. Pa sad ću vam reći, oni imaju druge sisteme. U SAD-u postoji otisak stopala, ali se on koristi kao deo zdravstvenog kartona. Ne koristi se za identifikaciju. Postoje GPS, narukvice. Međutim, narukvice je pogrešna. To je nešto što mi dodelimo drugom biću. Beba nije broj, nije narukvica. Znači, beba mora da se... Sigurnost bebe, identitet bebe se bazira na njoj samoj. Otisak prsta je jedinstven za nju. I u ovom slučaju je šifrovan i vezan sa otiskom prsta majke. Slušam mnogo komentara, baby friendly bi to rešio. Ne, ne bi. Postoji veliki broj beba koje moraju iz raznoraznih razloga ići na operacije, na dodatne skeniranje. Znači, beba ne može biti non-stop sa majkom. Taj program je super, ali to nije rešenje identiteta. Dobra, šta znači, ćemo mi ćemo 24 sata da gledamo svi našu bebu. Nećemo, ti ljudi izgleda nisu bili u porodilištu. Ja sam nedavno imao porođaj, supruga se porodila. Znači, to je u porodilištu, niste vi jedini tamo, vas ima mnogo. Rešenje, da samo završim. Verifikacija svega ovoga se radi upravo sa identičnim uređajem. Radi se pri izlasku iz porodilišta, majke i beba daju otisak, ti podaci se šifruju i cancelable biometrijom se porede u šifrovanom obliku. Majka unosi svoj PIN kod i pristupa onim podacima sa rođenja. Uređaj daje jedinstvenu garanciju da je to vaša beba. I to je vrhunac sigurnosti. A šta ako majka zaboravi taj PIN kod? Ne može majka da zaboravi. Kako ne može, može? Ne može, postoji procedura, ukoliko nema PIN koda, opet se traže ti podaci jedinstveni po majci. Znači, sistem je tako razvijen. PIN kod nije nikakva obaveza, nego mogućnost da se lakše pristupi podacima. Znači, garancija identiteta je zasnovana na otisima prstiju. I ne postoji mogućnost ljudske greške. To je ono što je bitno u ovom momentu, što je isključeno. Čekajte, vi hoćete meni da kažete da bismo mi za 45.000 evra, koliko vama još fali, mogli da rešimo ovaj problem? Ne fali, meni fali projektu. Pa dobro, projektu koji vi radite. Pa ja sam to razumeo kao da je to pilot studija tek. Nakon toga bi se razvila mogućnost šta to treba da se implementira u 52. Ne, to je kompletno rešenje za jedno porodilište. Nije studija. Na to sam mislio, kompletno rešenje za jedno porodilište, onda treba puta 50. Ne treba puta 50, potrebno nam je samo za prvi taj razvoj, nakon toga bi se samo duplirali ti uređaji koji bi koštali znatno manje, znači par hiljada evra bi bilo za drugo, treće, 75. A to stvarno nije veliki novac za takvu vrstu. Ali nije pitanje za mene. Da, nije pitanje za vas. Ja vas pitam kako se vama čini to. Pa sa aspekta, pa ne bavim se biometrijom, da bi rekao da li je to, ali pošto je doktor, s druge strane smatram da su iznete činjenice istinite, ako je to tako, da je identifikacija u detetu samom, a ne mu dodeljena, i da je on nosi za života kao takvu.
a videli smo da je otisak prsta kod odraslog ta identifikacija ili ne znam šta drugo još može iris ova. Ne može iris kod beba jer se pigmentacija razvija od druge do četvrte godine. Dobro, ali kažem za odraslog, znači za otisak prsta ako je adekvatan i ako je to sve istinito, ne vidim tu onda neki problem, osim finansijski. Dobro, moram reći da mi nismo stali na ovome. Ja sam pozvao mnogo javnih ličnosti da podrže ovo. Naravno, supruga mi je javna ličnost, pa ona pomogla. I mi smo napravili akciju 45 velikana za sigurno porodilište. Ideja je da 45 kompanija, firmi, udruženja donira 1000 evra. Da mi napravimo taj projekat i doniramo u jednom porodilištu, pokažemo da je to upravo prvo sigurno porodilište u Srbiji. Nakon toga verujem da će ministarstvo to prihvatiti i uzeti. Ako bi se to doniralo vama, jel biste vi radili sa tim? Ja mislim da smo mi čak i pismo o namerama dali, da smo saglasni s time da budemo, opet da kažem, nije pilot, ali bolnica da će se to implementirati i da ispitamo mogućnosti svega toga i ako dođemo do pozitivnih rezultata, mi ćemo izaći sa rezultatima. I onda više, ako se to ispostavi, taj projekat kao dobar, jer svaki pilot projekat nije pilot za džabe. Nećemo imati ovakve naslove. Panika, babica greškom zamenila bebe u porodilištu, Narodni front, toga ne bi trebalo. Taj društveni problem bi bio rešen u potpunosti. Zvuči vrlo jednostavno. I znate šta, s obzirom da izdvajamo i slušamo o nekim milionima vrlo često, ovde zaista nije reč o velikom novcu za jednu državu ili za jednu instituciju. Slažem se. I neka skupe ti velikani 45.000 evra da vam pomognu da završite taj projekat i onda... Ja sam to ono i promo video, nadam se da će biti pušten u nekom... Promo video imate. Da, da. Upravo tih poznatih ličnosti koje izgovaraju rečenice o identitetu beba i roditeljstvu. Dobro. A ne možemo to baš da pustimo zbog marketinga, ali verujemo da... Nije marketing, ovo je humanitarna akcija. Nikakav marketing. Za koju se skuplja novac, da. Hvala vam mnogo na gostovanju i... Hvala vama. Samo mi recite za kraj, je li mera kazne za ženu koja je ovo uradila otkaz ili smanjenje plate? Neće biti otkaz, bit će ono što može da se primeni u skladu sa zakonom o radu. Hvala vam na gostovanju. Idemo na vesti.